sada našla, dobila. Počinjemo sa ovim žvakama Bazooka, Raspberry Bazooka Bubblegum. Upravo mi je sestra stigla kući i galami, traži me, ali nema veze. Probala sam ih i super je ukus, sam što nakon 5-10 minuta ta žvaka više nema nikakvog ukusa, ali dobro, super poklončić. Mogu da ti pokažem ako hoćeš kako izgledaju. Da, to je to. Onda sam dobila ovo. To je kao torbica sa gelom za desinfection. Gumena torbica. Da, to mi je gel za ruke. To se može objesiti za torbicu ili za bilo šta. Ćemo da probamo. Lijepo miriše. To je to. Onda sam dobila, tu nije bilo u adventskom kalendaru, tu mi je drugarica jedna poklonila parfem Gucci Bloom. Fino miriše. Onda sam dobila ovaj kolančić. Piše Frohe Weihnachten. To sam dobila u jednoj radnji. Ovo mi nije bilo u kalendaru, ali htjela sam da vam pokažem i iskreno htjela sam da ga probam. Ovo je inače jedan kolač božićni u Njemačkoj koji se meni ne sviđa baš toliko, ali možda je ovaj bolji ili dobar, tako da ćemo probati. Sladak je. Pa nije loš. Kolač se zove Christbaumstollen. Da. Ok, idemo dalje. Ovo mi nije bilo u kalendaru, nego mi je poklonila isto jedna drugarica koja je bila u Španiji i
Ovo je sve lijepo. Ovo je jagoda. Ja. Jabuka. I ovo je jagoda. Ovo je jedno srce za tebe, pojdi. Jel dobro, jel valja? Super. Hoću ja jedno srce da vidim jel ima. Ima. Ne znam baš šta je lijepo. To je nešto kao banana. Eto ga, sad ću još da probam. Hoću još jedno srce, a pojede mi jer je bilo lijepo. Ok, idemo dalje. Onda još imam i ovo je za ovo je sprej za sad mišam španski za pogotovo za na primjer ovako što su mi to stavili u kalendar zato što ja svako večer čistim telefon mobilni jer ga cijeli dan koristimo i hoću da bude čist kada idem u krevet kad ga koristim sutradan jednostavno mi je ljepše tako pa su mi ovo poklonili Classic. Malo da očistimo zrak. Iskreno, kad sam otvorila, to jest kad sam izvadila iz kesice, nisam znala šta je. Nije ni mama znala jer mi je ovo stavila sestra. I pogledala smo mi šta bi moglo da bude. I rekla mi je sestra onda kasnije da su to, sad ja ne znam kako se to zove, ni na jednom jeziku, iskreno, ne mogu da se sjetim. To je kao, čujete šta je unutra, ima neki klips ili čip i onda kad se to slomi, ovo se stvrdne i bude toplo kao za ruke kad se stoji puno napolju, kad se jednostavno bude puno napolju, a sad kad je baš hladno,
To je to. To je to. To je to. Još imam neke vrećice. Nisam još završila. U jednoj mi je vrećici bila ova maska za noge. Bile su dvije. Jednu sam već koristila. Onda hydrogel pec za oči, to je za baja. Ovako se stoji. Poznaješ tu. Snack. Ovo je moćno. Isto tako hidrogel. Maske za usne. Pogledaj. A ne ovako. Ovdje piše. Moćno. Ovo nikad nisam vidjela. Moram da isprobam. I to mi sad stvarno zadnja stvar. Maske za lice. Magic Fairy Tale maska. Koja nije kao krema, nego kao maramica maska koja se stavlja na lice. Ovako da se vidi. To je to. Ovo sam skoro pojela. I kolačić sam pojela. Još imam čokoladu i žvake. To je to. Ništa. Vidimo se. Čujemo se, ljubim te.